Pa dobro, da pitamo njega. Možete da pitate, evo, ja vas pozivam da date odgovor. Izvolite. Obratit ćemo se pismeno svakoj redakciji posebno, ja danas sam u realizaciji ove akcije, a pismeni odgovor ćete dobiti... Pa dobro, ja tumačim da vi sad ne poštujete medije. Zašto pismena prepiska? Već sam rekao, odgovorit ćemo pismeno u skladu sa našim dogovorom, dakle svi odbornici će dati saopštenje i ono će biti poslato vama na mesto. A vi kao šef odborničke grupe smatrate da ne treba da razgovaramo neposredno, pošto izbjegavate saopštenje? To je to, već sam dao izjavu. Ne, ali nama kao mediju odgovara da imamo tete-tete, direktno razgovor. Ja vas potpuno razumem, ali ja moram... Da ne bude posle hteli, nisu hteli i tako dalje. Vi nas ni za ovo niste obavestili. Mi ćemo da se dogovorimo i da iznesemo zajednički stav. Dakle, saopštenje zvanično, ja ne mogu sam, moram u dogovoru sa odbornicima i dobit ćete odgovor svi na mail. Dakle, I sa botovima se dogovorite slobodno, možete na društvenim mrežama. Ne, ja sam imao još neka pitanja, ovo je prilika. Imam ja još pitanja. Retko vas viđam. Hvala najljepše. Hvala.